Dok je odrastao, Tim Ferrisu su govorili: možda ćeš jednog dana naučiti da ceniš naporan rad. Tim Ferris je dobro zapamtio te reči i sada ceni naporan rad. Ne, ali slobodno vreme da, i govori ono što je već kao klinac mislio. Raditi manje nije oznaka lenjosti. Raditi manje nije oznaka lenjosti. Bill Gates bi se složio sa tim. Poznata je izjava najbogatijeg čoveka na planeti da bi za težak posao unajmio pod znacima navoda lenju osobu, jer će on ili ona pronaći lak način da taj posao obavi. Definiši. Ljudski mozak radije bira nezadovoljstvo nego neizvesnost. Ako definišete najgori mogući ishod, uklonit ćete neizvesnost. Isto tako možete definisati i najbolji ishod, da bi stvari postale još jasnije. Tim Ferris je predložio da skala negativnih iskustava izgleda ovako. Jedinica je uvreda, dok je petica teža telesna povreda. Od petice naviše se prostiru teške povrede, pa sve do desetke, to je smrti. Dok pozitivna skala izgleda ovako. Jedinica predstavlja nešto što vam izaziva osmeh, dok je petica sticanje novog prijatelja. A od petice pa nadalje se nalazi sticanje dobrog prijatelja do ostvarenja snova. Kada vidite osobu koja vam se dopada i priđete joj da se upoznate, najgori mogući ishod je da će vam se smejati ili će misliti da ste čudni i psovaće vas, što je otprilike na negativnoj skali dvojka, dok je najbolji mogući ishod da ćete upoznati dobrog prijatelja ili buduću ljubav, što je na pozitivnoj skali osmica, ako ne i više. Čak i ako ste sada svesni da je osmica, to jest nagrada, 4 puta veća od dvojke, to jest rizika, ne znači da ćete uraditi to što ste želeli, ali ste makar jedan korak bliže. Kod inteligentnih ljudi se strah obično pretvori u poricanje. Moj posao je mučenje, ne želim da se bavim time u životu. Koja je svrha ovoga? Tačno je da mi je plata mala, ali ima i gorih poslova, zar ne? Mora od nečega da se živi. Neki ljudi ni nemaju posao. Stisnuću zube još par godina i strpeću i ovog napornog šefa, posle će biti bolje. Imamo samo jedan život, zar ne zaslužujemo bolje od ovoga? Svako zaslužuje da ima određenu slobodu, da uči i napreduje, da to što radi ima svrhu. Ono čega se najviše plašimo je ono što nam zapravo najviše treba. Da li ste se ikada nervirali zbog prosute kafe ili propuštenog autobusa? Zato što je nestalo struje ili nema tople vode? Zato što ste prepustili epizodu serije, niste pročitali novine, izgubili ste u igrici ili zato što ima jako puno za učenje? To je veoma stresno, zar ne? To vas čini nervoznim, ljutim, zbog toga ste neraspoloženi i napeti. To je distres, onaj klasičan loš stres koji može da naškodi vama i ljudima oko vas. S druge strane postoji trema i nervoza koju osjećamo pre nego što treba da održimo govor pred većim brojem ljudi, pred nastupom, na takmičenju ili dok pričamo sa osobom koja nam se sviđa. Taj osjećaj je veoma sličan distresu, ali postoji velika razlika i to nije samo ime. Pozitivan stres ili eustres je osjećaj rasta i ličnog razvoja. Često ga se plašimo, izbegavamo, smišljamo izgovore. Lakše je da kažemo sebi i drugima: govor koji sam pripremao nije još spreman za izvođenje. Ne osjećam se dobro, ne mogu da idem na nastup. Nisam imao vremena, nije bio pravi trenutak, pa zato nisam pričao sa njom. Svi smo se nekada našli u takvoj situaciji, ali problem je ako ostanemo tu, ako nas strah parališe i onemogući da napredujemo. Nervoza i anksioznost nije pomogla ni osobi čiji je autobus kasnio, a ni šampionu koji je trebao da da odlučujući koš u finalu, ali stres je i dalje tu. Čemu verujete da će vas dovesti do rešenja? Haotičnom nerviranju i vikanju ili smirenom racionalnom razmišljanju? Zašto se onda prepuštamo stresu? Mnogo je bolje da se distanciramo od toga. Distanciranje je ključna tehnika. Meni je pomoglo da kažem sebi: sada osjećaš nervozu zbog toga i to je normalno. Najbolje što mogu da uradim je da se opustim i ostanem smiren. Udahnem duboko i nastavim dalje. Tim Ferris je govorio da se nečiji uspeh u životu ogleda u spremnosti te osobe da prođe kroz neprijatne razgovore i situacije.
Da osetim stres i prebrodim ga. To je teže reći nego uraditi, ali drugi put je lakše nego prvi put. Treći put je lakše nego drugi put. Postajemo sve bolji i bolji. Ukoliko ne radite ka ostvarenju vaših želja i ambicija, gde ćete biti za godinu dana ili za 10 godina? Vidite osobu koja stalno nešto čeka, koja nikada nije zadovoljna i uvijek joj nešto fali. Da li je to osoba koja želite da budete? Postoji vreme kada će se sve kockice sklopiti i kada će sve biti optimalno. To je govorio glas u meni kada sam bio suočen sa eustresom. Šta mislite, da li je nekada došlo to pravo, optimalno vreme? Možda jednom u 1.000.000 puta, a ni tada nije bilo sve po moje volji. Tajming nikada nije savršen. Sada je trenutak da pitaš osobu koja ti se sviđa da izađete. Sada je trenutak da prestaneš da razmišljaš o treningu i počneš da treniraš. Da kažeš ne osobi koja ti smeta i koja te iskorišćava. Šta je bolje, da izgubiš dane ili mesece žaleći za nečim, ili tih nekoliko minuta ili sekundi eustresa koje nas dele od onoga što želimo? Nastavlja se.